Tanja, samo evo, da nije muškarci. I to je najbitnije. Evo, odreagalo se vrlo emotivno. Ispratili smo malo priču šta se tu dešava. Pričat ćemo još posle, ali evo, aj bar sad iskoristim priliku. Jesi bila u Australiji, nisi, šta se dešava te relaciji tebe i Dušana? Mislim, znam da je jako teško i prekomplikovano, ali... Teško je, ali mislim da žena može mnogo, mnogo, mnogo da izdrži što se tiče emocija i tako nekih stvari. A što se tiče dece, majka je tu... Ja koliko mislim, ti već dugo nisi videla dece? Kogod da uzme majku, deci, to je nešto najgore. Koliko nisi dugo videla dece? Skoro godinu dana. Skoro godinu dana? Pa ima šanse da se tu... online nešto, neki Skype ili nešto? To se vidite. A je li ima šanse da se tu sad nešto desi, da se nađe neko rešenje, neki kompromis? Ima, naravno. Ja imam suđenje 12. sada i to će biti, ja se nadam, sve u moju korist. Jaka sam ja, nego trenutno je ovako. Ne, sve ovo je. Mislim da su ovo hormoni ipak. Ali ipak znam da sam jaka, znam za sebe da sam inače jaka osoba i da sam mnogo toga podnela. Bilo je mnogo gorih dana. Sad jednostavno tako se zadesilo, ajde. Emotivna sam ovih dana. Ne, verujem ti, znam, stvara je jako teška priča i to bilo kakav komentar. Ali sam okej sam, zato što decu nosim u duši i u srcu, oni su stalno sa mnom. Bez obzira što su dalje. Kako oni reaguju kad se vi čujete? To, mislim, ono, vratno je da čekaju da se vidite, ali... Super reaguju. Mislim, bilo je momenta kada mlađi sin nije ni želeo da priča sa mnom, nažalost, zato što je tata uvijek bio tu, ali eto, sad priča. Jako sam srećna. Danas smo se čuli i ispričali smo se i stari sin naravno stalno me zove i čujemo se. Pošto je sad oni imaju sudski nalog da u 9 sati ujutru, kada je kod nas 9 sati ujutru, oni moraju da me pozovu ili ja njih ili oni mene. To je naše zajedničko vreme kada moramo da razgovaramo. Pošto je, nisam imala, hvala puno, Nadice, hvala Lutko, nisam imala tu mogućnost da se čujem sa decom toliko redovno. Međutim, sada je sud dao nalog da jednostavno Dušan to mora da ispoštuje. Tako da tu sad nema vrdanja više. I ja sam jako zadovoljna kako sve teče. Ja sam predala sve moguće papire koji su onako... Ja mislim da će sve biti u moju korist, zato što sam jednostavno ja za pravdu ne znam šta ću da uradim. Ja sam jednostavno... Mislim da će pravda pobediti. Da. Evo, ti i on ne možete da napravite taj neki kompromis definitivno, vas dvoje kao vas dvoje. Pa ne možeš ti sa čovekom koji je ono, da kažem, psihopata. Kompromis moraš da imaš dvoje ljudi normalni. Definitivno. Nažalost, ja to tako govorim sada iz svog ugla i mislim da ne dajem mu ja tu etiketu, nego jednostavno normalan čovjek to ne bi uradio nikom, mislim, pogotovo majici svoje dece. A šta je bio razlog svega toga? Ja sam samo ispravio. Šta je proizvelo? Iz čega se sve to desilo? On je jednostavno pobegao je i mislim da je to... Pobegao je, nije mi dao... Ja ih nikada ne bih pustila, pogotovo decu da pustim sama da idu s njim, nikad u životu to ne bih dozvolila prvo, mislim. Moje dva dečaka, moje najveće bogatstvo, i sa rođenim ocem ih ne bih pustila, dok su tako mali. On je to meni uradio iza leđa. A zašto on to uradio? Pa uradio je iz nekog straha, verovatno. Vi ste bili u nekoj stadi, to je nešto... Jeste. Zbog pandemije, da kažem, ajde, malo se više uplašio tu za svoj život, pošto on samo gleda iz svog ugla kako će njemu biti. Uopšte ne gleda kako će svima nama kolektivno biti. Mislim, ako sam ja ugrožena, svi su ugroženi, nije samo on. Mogla si i ti krenuti tad? Naravno, ja kažem, Bože, kako je meni, kako je svima nama, bit će i njima, i deci, jel tako, i nama, i tebi, i meni. Ali jednostavno, on je očigledno da je tu gledao samo sebe da zaštiti i brže bolje uhvatio prvi avion i pobegao, dok ja nisam imala pojma. Niti sam dala saglasnost. Napravio je, falsifikovao je moj potpis, imao je devojku koja je naš kućni prijatelj, koja je potpisala čak u moje ime saglasnost, pisala svoje ručno. Od nas dve inače imamo jako sličan rukopis i ja sam odmah provalila, mislim, kada mi je sud predao te papire, pošto je sad sve, hvala Bogu, online i u sve imam uvid. Imam uvid u njegov affidavit i u ono što je on predao. On je predao bukvalno 6 papira ili 7, ne znam, a ja sam preko 3000 papira predala. Ja sam predala iz razloga što to je nepravda, jedna nepravda koja je meni učinjena i mojoj deci. I zašto da smo razdvojeni? Sad bi trebali da smo zajedno.
Pa da, to je stvarno, ja isto nisam tako neodrživa. Ali okej, žena može sebi da zakomplikuje i propasti život, ne može niko. Da, zato što voliš nekoga i onda veruješ, znaš, da će to sve biti tako. Bajno, ali ne znaš šta, ja mislim ipak da sve to ima neki razlog što se ovo dogodilo. Verovatno, ja ne bi bila ovakva kakva sam danas da mi se ovo nije dogodilo. Jer ja sam uvijek bila neko koje, ono, ni podaštavan od strane partnera bila. Mislim da će se mnoge žene pronaći u ovome i uvijek sam bila, ono, čuti ti ništa, ne znaš, ti nemaš svoje ja i ono, ubijanje u pojam do krajnje neke granice. I nisko samopouzdanje, ja sam imala toliko nisko samopouzdanje da kad sam došla kod moje majke, nakon svega toga, ja sam došla bukvalno polumrtva i samo što sam disala. I ja ne znam, u stvari, znam odakle mi ova snaga, od dragog Boga, to ću reći. Što me Bog čuva. Ja se nadam da će se to zaista što pre rešiti na najbolji mogući način, pošto je... Ma, bit će to sve, mogu da zanim se kako, mislim da u ovoj postavci... Bez obzira što sad, eto, plačem, tako mi je došlo, jednostavno... Pa ne, mnogo je pipavo i teška tema i mislim da u ovoj situaciji ne mogu ulaziti, ali mislim da tu ne može niko da bude srećen, nijedna strana ne može da bude srećna u ovakvoj postavci. Tako je došlo, tako je, mislim... Živ sam čovek, imam emocije i... Mislim, zna i moja publika kakav sam čovek i oni to prepoznaju. Ja imam veliku podršku od mojih fanova i mnogo mi je drago zbog toga. I negde osjećam u vazduhu tu podršku. To je neverovatno. Kad ja legnem noću sama i pomolim se Bogu i negde osjetim u stvari i kada pogledam svoj Instagram, pun je inbox i reči podrške i pogotovo majke koje su u ovakvoj situaciji kao i ja koje se i dalje bore za svoju decu da povrate i... I hvala ti, Ognjene, što si mi dozvolio da kažem sve ovo. Naravno, još ćemo pričati malo. Nije problem, naravno, mislim, treba kažeš šta misliš. Evo, ljudi, svašta se i čitalo i pisalo. Mislim da ćemo i otvoriti možda neku zajednicu, mi žene, da jednostavno, da se zna, da ne može tako, u stvari, i da je tako država, da kažem, da ono ne vidi, da žmuri na te stvari. Ne kažem sad da je u mom slučaju tako. Ali prosto da jednostavno da se malo više povede računa o tim ženama koje su tako zlostavljene u braku, što psihički, što fizički, što emotivno. Dakle, tu sam da osnovim neku grupu. Verovatno će to biti u budućnosti za sve žene da im izađemo u susret i da budemo onako sve kolektivno jače i da se napokon čuje naša reč. Imaćeš sigurno veliku podršku u tome. Mislim, ja vidim kako i svi reaguju, jako je teška tema. I ja jako volim žene i mislim, u ovoj emisiji su toliko su lepe ove devojke, žene. I nekako imamo empatiju i to se negde oseti. Dok muškarci... Stanice, koliko mi tebe volimo svi. Znam i osetim to. Osetim. To ne mora ni da se kaže, jednostavno to se oseti. Ja sam neko ko uvijek ide instinktom i osjećam jako ljude. Jako osjećam ljude i pala sam jednostavno na to... na to nešto što me je vodilo iznutra, moje srce me je vodilo i... Da. Nema veze, ko zna zašto je to dobro. Ja se da će sve to rešiti na najbolji mogući način, naravno. Tu smo, pratit ćemo, vidjet ćemo šta se dešava. Vidim da je vama, evo, i slušate ovo, Jano... Da, one plaču, mislim. Da, mi smo zanemljali. Pa ne, evo, i zaplakali su, izazvala se. Ja sam plakala još pre godine dana kad se to desilo. Mi smo zaista i kućni prijatelji. Mislim, Jana nas zna i privatno i poznaje. I mi smo se i družili posljednjih 6-7 godina i znam cijelu situaciju i decu poznajem i Dušana i letovali smo zajedno i zimovali, tako da Tanja ima maksimalnu moju podršku i želim da se deca što pre vrate i da ona bude zajedno kako dolikuje jednoj majici. Ja pričam kao majka. Da. I desi će se ako Bog da. Biće to sve okej, da ne mračimo sada. Dobro, okej, to pričat ćemo još, naravno, idemo sad, pa život je satkao od toga i svake situacije, realnosti, tuge. Pa i Gosi se isto dogodilo, mislim, i ona je žena patila, pa vidi kakva je stena danas. Mislim, vjerovatno da joj se to nije dogodilo, ne bi bila to što je danas. Ne, ja sam šampion. Mislim, meni sve ovde, kad hoćete tako neki poklon da mi spremite za nešto, to sam rekla svojim prijateljima, smislite pehar neki, fini, i da imaju kugle govana unutra lepo i da mi se dodeli pehar za najveću grešku univerzumu, razumeš? Za najveću budalu ikada.
Ali ovaj... Ali... Naravno, ali ovaj... Ali sve nekako to... Sve smo ovde, što bih rekla... Ženskice, njih tri su baš mlade, pa im se sprema tek ovo. Moraju proći makar kroz jedno razočarenje u životu, bez bar jednog neće proći. Jedino Ksenija nema nikakvih problema, njoj je ekstra. Ona u vezi, čekam, udaju sve. Što neće se valjda uvijek? Nadica je komplikovana, Jani je super. 5 godina već u vezi. Jel živite zajedno? Ne. E, čerko! Slušaj me, slušaj sad! Zajedno ne! Mora da jedete soli. Molim te! Kažu, Jaxa, vidi, babe nisu govorile bez veze dok Jax soli s nekim ne pojedeš. Nema braća. Molim. Ne, muškarci kada žive s tobom u kući i kad vidiš kako prde, smrde, ostavljaju WC šolje ovako, onako, da li... Sve, veruj mi. Jeste, stvarno je drugačije kad živiš s nekim i kad se zabavljaš, mislim, drugačije. Jeste, jeste. Malo, nek malo ga dovedi prvo na test. Šta je pravo? Nije, to je različno. Eto, Nadice, zato ti ja razumijem onda što si ti zapravo komplikovan. Nije lako. Ja sam šokirana, ne mogu da verujem što čujem stvarno. Znači, ova situacija kod Tanje je mnogo tužna i... Ne znam, ja Tanju mnogo volim, stvarno, i kada se sve to desilo, ja sam čitala i prosto nisam mogla da verujem i zvala sam Janu. Jana do duše stvarno nije htjela ništa da kaže. Kaže, ako se čuješ sa Tanjom, zovi, pita je, ja stvarno ne želim da izađe ništa, da sam ja pričala, ali stvarno, mnogo, ne znam, samo Bog nek ti da snage da ovo sve prođe, da se završi. Kako je Bog onako. Hoće, mora. Samo pozitiva, po sve treba da izađe najbolji mogući način. Pre nego što ostavljamo, ovo će biti dobar prelaz. Znači, čekaj, Ognjine, ja sam došla kod tebe ono kao ispovedonicu. Ne, nema veze. E, ovdje dođu ljudi i kaže šta ti je na duši, nikakav problem. Samo reci ono kao sveštenik, plači dušu, isplači se. Isplači se, bit će ti lakše. Samo izbaci to iz tebe. Pa jest. Ali dobro je da se čuje tvoja reče, znaš kako, i kad pišu portali, i kad se pojavljaju vesti, ja na kraju nisam, ja svi su isti Australiji. Znači, stvarno, pa onda ovde... Da, mislim, svi to misle, ali ja jednostavno, prvo, zbog ovog suđenja, ne bi trebalo da sam u Australiji. Ne znam da li me razumeš. Naravno. Jer ja sve činim da vratim decu nazad. Znači, ja ne činim sve da ja odem tamo, to je najbolji mogući način, i po tom redosledu i to je to. Jer je deci ovaj boravište bilo ovde, ovde su išli u školu, ovde su odrasli, i sad tako neko da se napravi pametan i samo da ih odvede, jer su državljani, mislim, van pameti.